Jau, opet sam dobila malu hranu. A meni odgovara srednja Milka. Pogledajte kakvu veliku čokoladu ja imam, devojke. A Emma opet ima najmanju porciju. Pa šta, ali je veoma zgodno jesti. Spremit ću svoju mrvu u mini kuhinji. Uzet ću šerpu i uključiti šporet. Wow! Sara, daj meni da vidim. Naravno, izvoli. O, kako slatko. Sad ću istopiti čokoladu. Treba je stalno mešati lopaticom. Onda da dati mleko. I skuvati lep kakao. Oh, kakav miris. A vreme je da probam svoje remek delo. Jedva čekam. Mali prst gore. Tako to rade u visokom društvu. Ukusno, ali veoma malo. Ha, gledaj, mu tako je važna. Jel tako? Hajde da vidimo kako ćete vi jesti svoje čokolade. Slobodno. Toliko obožavam čokoladu da sam spremna da je jedem za doručak, ručak i večeru. Neverovatno. Britney, gde su ti maniri? Jao, izvinite, zanela sam se. Sara, sad ti? Hej, već si pojela svoju čokoladu? Dođi ovamo, slatka moja. Otvaram. Sad ću napraviti od ovoga slatku čokoladnu kuću. Ali prvo treba saznati veličinu uz pomoć merne trake. Sve jasno, sad mi treba testera. Nemojte se plašiti, znam šta radim. Krov je spreman, a zidovi također. Super! Oduvek sam htjela da imam čokoladnu kuću. Oho, to je baš dobro. Da, da, konačno je mogu probati. Jedva čekam. O, da, perfekto. Ej, u čemu je stvar? Ko vam je dozvolio da dirate moju kuću? Ej, vi, sklonite se odavde. Oro, to volim. Pogledajte kakav kolač je Sara dobila. Baš smešno. To je tužno, a ne smešno. O, da, konačno mi se posrećilo. Sara, tvoj kolač je zaista smešan. Dobro, ne ljuti se. Možeš ga prva pojesti. U redu. Nadam se da ću pronaći ovaj Oreo u svom mleku. Ups, uzalud sam to uradila. Kako ga sad izvaditi? Eto, sva ruka mi je u mleku. Morat ću popiti mleko da bih našla kolač. A! O, ne! Tako si smešna, ajoj! Pa vidi, evo tvoj kolača. Super, tako sam ga htjela pojesti. Hvala, Britney. Baš je lep. Britney, sad je tvoj red. Odlično. Kakav miris. Ideja, i ja ću baciti svoj kolač u mleko, ali promešat ću ga slamkom da bi ispao koktel. Prelepo. Oduševljena sam. Ups. Primi se još. Ema, sad ti. Aliluja, napokon ću se najesti. Wow, kakav težak kolač. Neće ući u čašu. Šta da radim? O, smislila sam. Potrebno je smanjiti kolač da bi ga umočila u mleko. Sad ću uraditi to. Odlično mi ide. Obožavam ovo punjenje. Dakle, gotovo. Sad je Oreo savršene veličine za moju čašu. Jedva čekam da okusim taj omekšani kolač natopljeni vrućim mlekom. Oduševljena sam. Super, Ema, svaka čast. A stanite, to još nije sve. Ostalo mi je mleko. Sad ima ukus kolača. Odlično, sad sam sita. Samo 4 cm rezanaca. Prokletstvo. I ja sam očekivala nešto veće. Wow, ja sam potpuno oduševljena. Oho, koliko si dobila? Da, da, blago meni. Sara, počinješ. Da ne bih isprljala ruke, koristit ću štapiće. Divno. Sad ja, da. Nezgodno mi je jesti štapićima. Bolje jesti nudle jedna po jednu. Gledajte. Odlično mi ide. Probudi nas kad završiš. Devojke, završila sam. Šta je? Završila sam. Konačno, na mene red. Joj, to je čudno.
Nemate vi pojma? Tako je, jeste mnogo zgodnije. Štapiće su igle za pletenje, a rezanci su konci. Oho, vidi. Britney isplela šal od rezanaca. Kako izgleda? Neverovatno. Da, da, moderno i ukusno. Obožavam cornflakes sa mlekom. Ova izgleda baš slatko. A ja sam dobila srednje pakovanje. To blago meni. Dobila sam najveću porciju. Ajoj, moje pakovanje je tako malo. Da li ima nešto unutra? Super, kako slatko. Što? Nema više? Pa dobro, barem mi je mleko ostalo. Jedna kap. Jo, šta se smijete? Jedite već. Da, ja volim cornflakes. Divno. Blago tebi. I meni se jede još. A sada mleko. A sad ću probati sve zajedno. Gledajte. Ti nisi normalna. Tako sam navikla i tako je zaista ukusnije. Možeš početi, Ema. Čekajte, treba uzeti činiju. Nisam znala da smo mogli tako. Što da ne? Joj, kakvo teško pakovanje. Sipat ću cornflakes u činiju i dodati mleko. Ojoj, kako je veliko. I teško. Da, uradila sam to. A sada mogu probati. Neverovatno. To je jako ukusno. Super. Bravo, svaka čast. Wow, mogu li ja biti prva? Šta imam ovdje? To je popit. Tako je mali. I veoma sladak. Sada ti. Moj popit je veći. Wow, tako je cool. Moram da se poigram sa njim. Sad ti. Znam. Wow, koliki je. Da, ogroman. Moje? Igraj se sa svojim. Tačno, ali moj popit je baš mali. Kako se igrati s njim? Ne ide mi. Da, imaš prevelike ruke. Tako je. Trebaju mi manje ruke. Imam ih. E, tako će mi biti mnogo lakše igrati. Jo, nešto nije u redu. Pazi. Izvini, neću to više raditi, ali imam drugu ideju. Uzet ću lepak i šnalu. Stavit ću malo lepka na šnalu, tako je. Aha, svaka mi čast. A sad najvažnije, popit. Imaću najlepšu šnalu. To još niste vidjeli. Šnala, popit. Sad sam najmodernija devojka. Da, to je super. Hvala, Mike, ti si sljedeći. Moj popit. Šta da uradim sa njim? Znam. I mama kaže. Sad ću iseći igračku. Ovako. Wow. Ne smetajte mi. Nismo ni hteli. Ali zanimljivo je. Da, uspeo sam. Ja sam genije. Pogledajte ovu maskicu za telefon. Wow, izgleda cool. Ne može, igraj se sa svojim. Jao da, moj divni popit. Mogu se igrati s njim danima. Ali može se smisliti nešto drugo. Imam odličnu ideju. Volim da šijem i da izmišljam zanimljive stvari. Sad ću stvoriti nešto nevjerovatno. Svi ćete biti oduševljeni. Oho, imaš dobru fantaziju. Moram da slikam. Dakle, ne treba mi to više. Sve je spremno, moj jednorog. Još trenutak. Super kajš. A sad je to torba u kojoj možete nositi bilo šta. Ovo? To je super. Hoću ja? Ne, napravila sam to za sebe. Zavidite. Ma dajte. Hajde da igramo dalje. Mogu li opet da budem prva? O ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sa ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, ja kod tebe. Imala sam najviše sreće. Kakva beba. Poješće i ništa neće osjetiti. Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Ha, vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći.
Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je. Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jau, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. O, ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. Majko, otvaraj. Ne, Phoebe. Dobro, imam malo okice ovdje. Pa dobro, sad ti, Mike. Ja imam veće oko. Zadovoljan sam. Suzy, sad ti. Wow, kako je veliko. Ogromno je. Oho, blago tebi. To je moje oko, ne gledajte ga. Pa dobro, poješću svoje oko. Pitam se da li ću moći da ga uhvatim u ustima. Da, uspjelo. Treće oko mi je u ustima. Ukusno. Mnogo mi se sviđa. Pojela bih još nekoliko. Nije mi bilo dovoljno. Sad ja. Oko je tako veliko i lepo. Mogu li dobiti malo? Ne. U redu, koliko jako želiš da probaš? Veoma jako. Moje oko, nećeš ga dobiti. E pa hoću, daj mi ga. Jao, slomilo se. Moje gumeno oko se pocepalo na dva dela. Žao mi je, eto uzmi ga, tvoje je. Znam kako da se izvinim. Evo, uzmi kašiku. Tačno, tako je mnogo udobnije jesti. O da, prelepo. Ne mogu da stanem. Tako je ukusno i slatko. A sad mogu samo gristi. Nevjerovatno. Želim još i još. O, imam još jednu polovinu. Najbolja marmelada u mom životu. Suzy, možeš da počneš. Tako je. Šta će mi kašike kad mogu gristi i žvakati? Ovako. Oho, Suzy, jesi li toliko gladna? Društvo, ne mogu da ga skinem. Tako ti treba. Nauči lepo da jedeš. To nije smešno. U redu, hajde da joj pomognemo. Dođi ovamo, skinut ćemo to oko. Hajde! O ne, iskliznulo je. Wow, razbilo se. Daj mi malo. To je moje oko, ne smete. Neću vam dozvoliti. Papir, kamen, makaze, ko će pobediti? Da, pobedila sam. Onda otvaraj. To je hamburger, kako je velik i ukusan. Jedva čekam da ga probam. Baš ti se posrećilo. Sigurna sam da ću ja imati sreće. O ne, pogledajte kako je mali. Da, blago tebi. U redu, sad ja. Imam običan hamburger, ali sigurno je najukusniji. Suzy, jedi prva. Ja, u redu. Imam ideju, uzet ću salvetu da se ne uprljam. Stavit ću je ovdje, dobro. I kako će to pomoći? Također imam nož i viljušku. I seći ću svoj hamburger. Tako je lep. Dođi u moja usta. Kako dosadno. To je etiketa. Šta može biti dosadnije? Spava mi se. Kako je ukusan. U redu, etiketa. Važno je skloniti mrvice i salvetu. Ustajte, ako ne želite da ustanete, eto vam. Zašto si to uradila? Čudne. Jedite već. Jao, da, tako je, imam hamburger. Svi gledajte ovdje, pokazat ću vam kako treba jesti hamburgere. Op, i nema hamburgera, jeste vidjeli? Wow, nevjerovatno. Pazite. Fuj, Mike, to je odvratno. U redu, sad ti. Moj ogromni hamburger dođe mi u usta. Što? Zašto neće? Jao, prevelik je. Morat ću da jedem salatu. Možda da uzmeš viljušku i nož. Jao, da, odlična ideja. Sad ću da probam. Neće, ništa mi ne ide. Premali su. Imam nešto. Wow, kakav veliki nož. Ali ni on ne seče.
Šta da radim? Razmisli, Fibi, razmisli. Znam, motorna testera. A, kakav užas. Sad će sigurno uspeti. Eto, ja sam rekla. Sad ću te pojesti. Odlično, uspela sam. Šta si uspela da bacaš u nas hranu? Ups, izvinite. Eto, testera mi više ne treba. Mogu da jedem hamburger? O, ja, daj meni. Naravno, uzmi. Baš si bezobrazna. Ali imam najukusniji hamburger na svetu. Jao, baš je sočan. Ovaj sos je prelep. Jednog pačeta je malo, želim još. Odgrišću odavde malo i odavde. Neverovatno. Wow. Ništa neću ostaviti. Poješću sve do poslednje mrvice. To je najukusniji hamburger u mom životu. Obožavam ga. Fuj, to izgleda gadno. Fuh, prejela sam. Ne mogu više. Ne ličiš na sebe. O ne, kako to? Pogledaj na šta ličiš. Ajoj, kakvi obrazi. Naljutila sam se. Jao, pogledajte kakvu mrvicu je dobila Ema. Alex ima srednju. A mi je dobila ogromnu picu. Blago njoj. Ema počinje. Da, miris je ekstra. A kakav je ukus? Pizza, iako mala, vrlo je ukusna. Šteta što sam tako brzo sve pojela. A šta je kod Alexa? On zadirkuje mu jer je njegovo pače veće od Emine cele pice. Pogledajte sa kakvim zadovoljstvom je jede. Sigurno je jako gladan. O, gledajte. Ema hoće da proba njegovu picu, ali Alex nije tako glup. Pitam se šta je smislio. Ha, odlučio je da pojede svu picu odjednom kao pitu. Ema nije zadovoljna time, ali šta da se radi? Sad je min red. Oho, kakvo veliko pače, pogledajte. Kako sočno. Sir se tako lepo razvlači. Mija je odlučila da pojede celo pače odjednom. Razumem je, baš je teško da leti tako ukusnom jelu. Ali šta je to? Još jedno pače. I još. Eto šta se dešava kada tako brzo jedete. Joj, ne mogu, to je jako smešno. Mija traži pomoć. To je posao za našu sportistkinju Emu. Hajde, napred. Lepotici mi mogu pomoći samo treninzi. Ali baš brzo sam umorila. Ema ima odličnog motivatora koji će joj pomoći da trči. Pumpa trbušnjake. Još jednom. Skloni ruke. Hajde, hajde. I također da radi čučnjeve. E, sad je to sasvim druga stvar. Zahvaljujući treningu, naša Mija je postala ponovo zgodna, što znači da je vreme za slikanje. Ovaj put Mija je dobila vrlo mali manšmelu. A Ema je dobila srednji. Ajoj, pogledajte koliki je kod Alexa. Cool! Da, svi žele da ga isprobaju. Ali prva na redu je Mija. Izgleda da je nešto smislila. Oho, šta je to? Ne smetaj mi. Ajoj, gledajte, to je mala kuhinja. Aha, Mija hoće da spremi svoj mali manšmelov u maloj kuhinji. Pitam se šta će biti od toga. Ema i Alex ne razumeju šta postiže. Pa, hajde da sačekamo malo. Očigledno ćemo morati baš dugo da čekamo. A, kako je lukava. Namerno je to uradila. Dok prijatelji spavaju, ona će ispeći svoj manšmelu. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Jao, zaspali smo. Šta si uradila? Oho, stvarno. To je jako ukusno. Pa, sad je Emin red. Šta će ona smisliti? Aha, ona će napraviti ražnjići.
da. Osećam da će sada biti vruće. Hoće da malo ispržem mančmelu, tako će biti mnogo lepše. Emma je već završila. Sad će da proba svoje jelo. To je nerealno. Oduševljena sam. Pa sad je red na Alexa. Pitam se šta će on učiniti. Oho, je li to bacač plamena? Sakrijte se brže. Oho. Pa, vreme je probati plodove svog rada. Devojke, gledajte šta sam napravio. Svaka mi čast. Hoćete malo? A, ne, da, hvala. Opa, to su suši. Ups, izgleda da su vrlo mali. A mi je dobila veću porciju, blago njoj. Bože, pogledajte kolika porcija je kod Alexa. Alexa smeje mi, ali ona zna da se brani. Dakle, Emma počinje. Njeno jelo je tako malo, ali tako ukusno. Divno. Čekajte, šta to radi? A, odlučila je da napravi ražnjiće od sušija. Svaka je čast. To je odlična ideja. To je to. Emma je zadovoljna. Sad je red na našu lepoticu. Mija očigledno mnogo voli suši. Gledajte kako ih profesionalno jede. O, da. To je pravo zadovoljstvo. Emma jako želi da se posluži. Pogledajte te molečive oči. Mija nije mogla da odoli. Ajoj, to baš nije lepo. Ipak je odlučila da sve pojede sama. O, da, baš mi se sviđa. Presrećna sam. To je to, sve sam pojela. Sada Alex. Alex je počeo da jede baš spektakularno. Devojke nisu zadovoljne. Morat će da se reši štapića. Ali Alex ima rezervni plan. Bože, je li to pauk? Kakav užas. Pa gde je to? Magnet? A zašto sve to čuva? O, pa to je blaster. Da li će uz pomoć njega podići svoje jelo? Cool. Ali izgleda da je neko zaboravio da ga napuni. Jadna Mija. Jao, slučajno sam. Oho, hamburgeri. Konačno je Emma dobila najveće jelo. A Alex ovaj put ima najmanje. A Mija, kao što ste shvatili, ima srednji hamburger. Dakle, prvo treba pojesti najmanji. Izgleda da je Alex nešto smislio. Šta, pračka? Šta planira da uradi? Sad ćemo da vidimo. Oh, to je baš neobičan način jedenja. Ali, baš spektakularan. Pa, sad je Min red. Neće ni ona samo da pojede svoj hamburger. Također želi da smisli nešto zanimljivo. Aha, odlučila je da pojede svoj hamburger po delovima, tako da joj duže traje zadovoljstvo. Emma, sada ti. Konačno. Pogledajte kakav veliki i teški hamburger. Alex i Mija se smeju jer ga Emma ne može podići. Ali ona ima ideju. Potrebno je samo dodati malo milovke. Pa ili malo više, svuda. Mislim da je to ipak previše. Pa, hajde da vidimo. Da, uradila je to. Ups. Prijatelji su nešto smislili. O, ne. Počeli su da gulicaju mu, pa je spustila svoj hamburger. Alex, baci kocku. Eto, sve ste mi pokvarili. Jao, kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo cveće je za vas. Baš lepo.
Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Moći ću kokicu i manšmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako, odlično. Probat ću kolač. Yummy. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne! Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti u ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Jau, početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolade će učiniti ih još okusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Ej, zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? E, neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi u stima. To želim i sreću mi je. O ne, nešto nije u redu. Promašaj. Jao, isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode. Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode u stima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno. Ali uspeću, vidjet ćeš. Mija, pocrvenela si. Zato što gorim? Osjećam vatru u stima. U pomoć! Jao, šta da radim? U šoku sam. Mogla si mi samo dati čašu vode. O, mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Pa pojedi što pre i smrad će ne stati. To je najgora stvar koju sam ikad videla. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše je sama. Baš si dobra. Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam. Yummy. Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje.
Ispalo je super. Mmm, kako lepo. Ipak ću probati. Ne, i još jednom ne. Već sam ti rekla. Setit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo poklopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne dire moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliču ga čokoladom i probaću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladna lepinja će biti kao deset. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unapred. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. E, baš sam lepo ručala. Vreme je za nešto slatko. Hajde, već završavaj. Sačekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostale je samo lepinica. Kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendvića. I izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Zvate mi čast. Gotovo. Drago mi što si završila. Sad mogu probati svoju tortu. Ali kako da je uzmem? Znam, moram je iseći. Tako će biti zgodnije da je umačem u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati. Dođi ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravu slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel' tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasku u fontanu. Vidjet ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kapi je sasvim dovoljno. Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je se zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Moram mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć! Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina? Mada to više nije važno. Bitno je da mi je postalo lakše.